Zdravo, drage moje duše. Hvala vam svima što ste tu. Hvala vam što gledate moja videa. Hvala vam što pretplaćujete, što pratite ovo što ja radim. To mi zaista puno znači. I htio sam da vam kažem da zaista sam jako, jako zahvalan. Jer ovo je pre svega jedan veliki korak za mene što ja ovako delim svoje iskustva i meni je jako drago što to služi bilo kome, jer znam koliko je meni značilo na putu do samog sebe kada nađem nekog ko rezonuje sa mnom i ko mi onako pruža neki sadržaj koji meni koji je meni bitan i koji meni koji rezonuje sa mnom, koji ja mogu da shvatim, sa kojim mogu da se povežem. hteo sam ovog puta da vam pričam malo o zapravo o zahvalnosti. Šta je zahvalnost i kako zahvalnost implementirati u svoj život i zašto je zahvalnost uopšte bitna. Vidite, kada sam ja počeo da, kako ja volim da kažem, zavirujem u svoje dubine, unutar svoje duše, unutar sopstva, kada sam počeo da istražujem šta ja zapravo jesam, a šta zapravo nisam i šta želim da budem i šta ne želim da budem, možda je zapravo bitnije šta ne želim da budem, kada sam sve to nekako pokušavao da otkrijem u sebi, pokušavao da spoznam i da saznam, došao sam do zaključka da zaista nije potrebno nije potrebno ulagati mnogo napora. Zapravo, šta je najbitnije u celokupnom tom procesu? Jako je bitno biti zahvalan. Šta je zahvalnost? Zašto biti zahvalan? I znam da se mnogi na početku rada sa sobom pitaju, ali zašto da budem zahvalan kada nemam ono što želim? Šta je potrebno da ja radim? Kako da uopšte osvestim tu zahvalnost? Kako da dođem do tog stadijuma? Kako da dođem do te vibracije? Mislim, zahvalnost sama po sebi je jako, na jako visokoj vibraciji i bitno je znati da uvek imamo na čemu da budemo zahvalni. Znači, uvek. Čak i kada osjećate, znači, da je da ste na dnu, da nemate kuda, da ste zatvoreni u četiri zida, da ste ono na najnižoj mogućoj vibraciji, da nemate kome da se obratite, da nemate zašta da se uhvatite onako kao za slamku spasa. Čak i u tim trenucima imate zašto biti zahvalni. A sada ću vam reći zašto možete sve da budete u životu zahvalni. Najpre, kada se probudite, da li dišete, da li ste živi? Znači, eto, prva dva razloga da budete zahvalni. Živ sam, dišem. Zatim, šta je još bitno? Znači, zahvaliti se na svakom delu svog tela. Znači, naš organizam je toliko kompleksan. Naš mozak, naši organi za nervni sistem, za razmnožavanje, organi, respiratorni organi, digestivni organi, znači sve je to toliko kompleksno i toliko automatizovano radi i svakog dana samo za nas. Znači samo za nas da bismo mi dostigli svoj potpuni potencijal. I sad recite mi, kada znate sve ovo, jednostavno ne možete da budete ravnodušni. Znači, ja razumem da je teško početi sa tim, ali ukoliko imate izazova sa zahvalnošću, dovoljno je da, recimo, prvog dana počnete da pišete, ne mora da bude pet zahvalnosti, neka bude samo jedna. Jedna, ali vredna. Znači, napišete, zahvalan sam zato što sam se probudio. Ok, prvog dana ste zahvalni zbog toga. Ajde, sljedećeg dana napišite dve zahvalnosti. Znači, zahvalan sam što sam se probudio i zahvalan sam što dišem. Sljedećeg dana napišite tri. I svakog dana, tako da kažem, podižite granicu. Jednostavno, iznenadit ćete se koliko stvari zapravo imate na kojima možete biti zahvalni, ako je svi mi uzimamo zdravo za gotovo. To je činjenica. Svi ih uzimamo zdravo za gotovo zato što
Niko nas nikada nije naučio da jednostavno budemo zahvalni zato što naš organizam funkcioniše normalno. Meni je to bilo jako čudno. Ok, ali zašto ja da budem zahvalan kada moj organizam ono svejedno funkcioniše? Zašto da mu ja budem zahvalan ako on funkcioniše? Pa zato što on svakodnevno obavlja svoju funkciju samo zbog tebe. A ti to zanemaruješ. Ti to stavljaš u neku fioku sa strane i jednostavno zanemariš i jednostavno ponašaš se kao da je to ono, kao svakidašnja situacija. A zapravo uopšte nije svakidašnja, jer mi smo ljudi čudo. Naš organizam je čudo kako funkcioniše. Mi smo jedno čudo, jedan kompjuter, tako reći. Znači, radimo bukvalno 24 sata, 7 dana u nedelji, znači bez prekida. I onda, kako da ne budete zahvalni svom telu kada ono non stop radi za vas? Mislim da to jednostavno ne možete. I ukoliko budete nezahvalni, samo ćete doći do toga da jednostavno sebe sputavate u svom putu, u radu na sebi. Sputavaćete se u tome, u svojim manifestacijama, u svemu što želite da postignete. Jer da biste nešto postigli, morate najpre da budete zahvalni. Zahvalnost ima jako visoku vibraciju i to je jedna od najjednostavnijih metoda kojima možete da se bavite u radu sa sobom. Uglavnom, kada ljudi pitaju šta ti to radiš da bi promenio svoju svest, ne može se to na to pitanje odgovoriti jednostavno. Ali ja kao neko ko, mislim, ja sam laik, da se razumemo, ali imam neko iskustveno znanje i ono što ja mogu da preporučim na osnovu svog iskustva jeste definitivno zahvalnost. Znači, početi od najjednostavnijih koraka i videti kuda će to da te odvede. Mnogi ljudi shvate da tek kada počnu da nabrajaju te stvari koje su uzimali zdravo za gotovo, onda zapravo shvate da sve u životu imaju. I to jeste draž svega. Znači, mi sve već imamo. Apsolutno sve već imamo. Sve što nam dođe samo je plus i samo je jedan više dar. Ono što još mnogi ne mogu da shvate kada je u pitanju zahvalnost jeste zašto se zahvaljivati ako sam ja, na primer, bolestan ili ako sam, na primer, mada ja bolest ne prihvatam, bolest je samo trenutno stanje. Ako sam, recimo, promenjenog trenutnog stanja, zašto da budem zahvalan na tome? I to je isto kompleksno, zato što to samo promenjeno stanje organizma u kojem trenutno jesmo, ono nas uči, ono je lekcija koja nam je poslata na put našoj duši. Poslata je da nešto naučimo, da naučimo neku lekciju, da eventualno promenimo način života, da vidimo gde tu zapravo grešimo i može to često da se desi da su u pitanju neki odnosi u našem životu koji se mogu prekinuti, neke stvari koje smo, šeme po kojima smo ranije delali, možda više nisu za naše stanje svesti delotvorne, ne služe nam više, treba ih otpustiti. Treba pustiti da odu, pustiti ih da odu gde im je mesto, da se jednostavno vrate tamo, neka se vrate gde god da im je mesto, nije bitno. Bitno je da one nama ne služe i da nam više ne trebaju i da ih mi otpustimo. Ćao, i da im se zahvalite, mislim, to je jako, jako, jako bitno zahvaliti se. Znači, ne znam da li mi verujete, ali svakodnevno se zahvaljujem na svakom svom izazovu, na svakoj lekciji, na svakom problemu. Ja ne koristim više reč problem, već koristim reč izazov. Zašto? Zato što ne želim da vibriram na vibraciji problema. Zato što želim da u svom životu nemam probleme, a problemi su izmišljena reč. Sve u životu lekcija i sve je izazov. I svaki izazov je rešiv. Svaki. Nema izazova koji se ne može rešiti uz zahvalnost, uz poniznost,
uz predanost univerzumu i većem planu koji je mnogo veći od nas, planu duše, planu božanskom planu. Sve je to tako veće od nas. Mi smo samo igrači na ovom polju, na polju duše, na poligonu duše. Koliko je sve to toliko jednostavno, toliko kompleksno, potrebno je samo zažmuriti i samo se predati, samo verovati. Jer jednom kad verujete, vi više nemate prostora za brigu. Vi ste u sadašnjem trenutku i vi uživate u onomu što jeste. Čak i ako je to neko osjećanje na nižoj vibraciji. Budite zahvalni i za njega. Zato što to osjećanje će vas naučiti da cenite one trenutke kada ste na višoj vibraciji. Ukoliko ste na višoj vibraciji, tada je ono jednostavno sve, što bi rekli, zen i sve full i cool. Međutim, ti trenuci ne traju večno kao i svaki sadašnji trenutak. Mislim, sadašnji trenutak u suštini traje večno, ali traje samo trenutak. Koliko ovo teško pojmiti našem umu i naš organizam odbija da to shvati. Ali ako živite iz trena u tren, onda shvatite da sve je samo tren. I zašto bih ja dizao frku, zašto bih pravio buku i dramu oko stvari koje će proći. Eto, to je još jedna stvar na koju treba biti zahvalan. Sve prolazi i sve će proći. I jednog dana samo ostaje sadašnji trenutak. Uvek ostaje sadašnji trenutak. Ako sve prođe, onda ćemo i mi proći, ali duša će uvek ostati, duša je večna. Ponekad osjećam jako veliku zahvalnost kada idem ulicom i kada šetam. Prosto samo šetam i samo mi krenu suze zahvalnosti zato što postojim, zato što imam taj dar, osvestio sam tu sposobnost da osjećam te majušne, tanane, životne trenutke kada listić pada, kada vetar duva, kada vidim, kada svedočim ljudima, kada svedočim čudima, ljudima koji su čuda. Sve je to toliko jedno veliko čudo da mi nismo svesni. Ali kada osvestiš, nema nazad. Samo osjećaš zahvalnost. Kao što ja osjećam zahvalnost za vas, osjećam zahvalnost zato što više nemam inhibicija da stanem ispred kamere i da pričam svoju istinu. I zaista nemam inhibicija i to je takva sloboda, ljudi. Ja sam prezahvalan za tu slobodu. Prezahvalan za ovaj život koji vodim. Prezahvalan za sve trenutke. Prezahvalan za ono što imam, za ono što nemam. Da, budite zahvalni za ono što nemate. Jer kada ste zahvalni za ono što nemate, verujte mi, doći će. Naš um je često nestrpljiv, ali ukoliko ste zahvalni, znajte da će doći, jer vreme je i onako izmišljen pojam, ali vi ćete svakako to dobiti na čemu ste zahvalni. Jer univerzum voli zahvalnost, univerzum voli ljude koji su svesni onoga što imaju, ljudi koji su otvoreni, koji otvaraju svoju dušu, srce, otvaraju, daju prostora da se otvore sva moguća vrata. I kada se vrata otvore, nema više nazad. Vi ste tu, vi živite obilje. Vi ćete postati, postaćete neko ko manifestuje obilje. Kroz zahvalnost, kroz poniznost, kroz ljubav. Znači, ljubav, ljubav, ljubav. Delite ljubav. Volite. Budite zahvalni na tome što ste u ovom životu, što ste ovde, ovog trenutka, na ovoj planeti. Pogledajte samo to čudo. Znači, ova planeta na kojoj smo mi. Znači, otvorite prozor, izađite napolje, pogledajte u ono nebo i oblake. Mislim, zar treba nešto više da se govori o tome? Pogledajte nebo i oblake, pogledajte. Poslušajte te zvuke koje čujemo svakodnevno. Osetite zrake sunca na sebi. Zagrlite drvo. Zagrlite neku osobu. Budite u trenutku. Budite zahvalni što umete da budete u trenutku.
budite uvek za nijansu bolja verzija sebe, a to možete samo ukoliko ste zahvalni za osobu koja ste bili u prošlosti. Jako veliki izazov je prihvatiti osobu koja sam ja nekada bio, jer ja nekada iz svog stanja svesti sam pravio greške, pravio sam situacije koje nisu bile sjajne i nisam dugo bio ponosan na to. Dugo mi je trebalo da prihvatim sebe kakvog sam bio, ali ja sam sada prezahvalan za onog Marka koji je bio pogubljen, koji je bio izgubljen, koji nije znao gde ide. Nije znao na koju će stranu, nije znao kome da se obrati, a jedino što je trebao je da uradi jeste da zaviri unutar sebe. Jer vi ste sebi od uvek tu, tu ste. Znači, samo zatvorite oči i vidjet ćete ono što je potrebno. Vi ste tu, tu je vaša duša. Ona je tu i čeka vas, ona vas večito vuče za rukav, vuče vas i traži od vas da radite ono što vi jeste, da budete svoja suština. Nemojte da se plašite toga. Delo je zastrašujuće, ali to je samo umu zastrašujuće. Zato pišite zahvalnosti, budite zahvalni i jednostavno ti zidovi će pasti, otopit će se taj zid i vi ćete postati ono što vi jeste, vaša duša. I samo ćete delati kroz svoju dušu i kroz ljubav i ništa drugo neće postojati. Koliko sam zahvalan što sam došao do toga. Znači, prezahvalan, zahvalan sam za sve ljude u mom životu, svi koji su se našli na mom putu. Na svim metodama koje sam ikada praktikovao, koje su bile za mene, koje nisu, one koje sam otpustio, one koje su došle ponovo. Zaista, znači, jedan veliki blagoslov je ovaj život. Eto, zahvalan sam za život, zahvalan sam na ovoj sobi, zahvalan sam na ovoj svetlosti, koja nije baš sjajna. Zahvalan sam na ovom trenutku kada ja snimam svoj video i kada mogu svoju zahvalnost da prenesem nekome. To je neprocenjiv osjećaj. To je nešto što vi ne možete da odglumite. Jer kada ste zahvalni, zahvalnost se osjeća u svakoj pori čovjekovog tela, u svakom atomu ljudskog bića. To se osjeća i to ne može niko da napravi lažnim. Jednostavno, kada uđete u sobu, to se osjeti, osjeti se vaša energija. Zato radite na tome da poboljšate svoju energiju, da je iščistite, da odstranite uverenja koja vam ne služe, da ih zamenite uverenjima koje služe. I da budete zahvalni na tome što nekada niste umeli, a sada umete da sa ovog stanja svesti cenite ono što jeste i ono što imate. Eto. To je ono što sam do sada hteo da vam ispričam. Zahvalan sam što postojim ovde u ovom trenutku i zahvalan sam što mogu da sa vama podelim svoje iskustvo koje će možda nekome biti bla bla bla, ali nekome će zaista služiti. I ono što je meni bitno jeste da sam zahvalan. Zahvalan sam što sam na ovoj planeti. Zahvalan sam što imam sve. Znači, kada me neko pita da li mi je nešto potrebno, apsolutno ništa mi više nije potrebno u životu jer imam sve. Sve je u nama. Kada ste zahvalni za ono što već imate, vi ćete dobiti mnogo više od toga. Budite sigurni. Evo, izazivam vas da to uradite. Ukoliko imate nekih pitanja, ja bih jako bio zahvalan da ih postavite. I ukoliko vam je potrebno i ukoliko imate izazova sa zahvalnošću, ja sam to također rad da vam pomognem i da vam dam neke instrukcije koje su meni pomogle. Tako da, ukoliko želite da stupite u kontakt sa mnom, ukoliko želite preko komentara, preko Facebooka, Instagrama, slobodno možete da mi pišete. Ja bih svakako bio jako radostan i jako bi me činilo srećnim da pomognem bilo kome, makar jednoj osobi.
jer zaista ovaj život stvoren da mi služimo i sebi, a i drugima. Volim vas puno, wow, kako je ovaj poljubac pukao. Volim vas puno, jako, jako, jako mi je drago što me slušate i što ste željni da radite na sebi i što ste tu i što umete da negujete zahvalnost. Budite uvek dosledni sebi i nemojte da vibrirate na vibraciji brige, vibrirajte na vibraciji zahvalnosti. Volim vas, šaljem vam mir i ljubav. Budite mi blagosloveni. Ćao, još jedan poljubac.